Sad montiram klip i upravo sam skonto da nismo objasnili da nismo radili uvod za klip. Šta se dešava? Nacija se takmičimo u pravilnim pljeskavica i dolazi ekipa sudija koja treba da proceni čije je bolje, nećemo reći ko je šta pravio, i onaj ko pobedi dobije nagradu. Tako da ostajte do kraja klipa, idemo u kupovinu. Da bi burgeri bili dobri, moramo prvu nabavku. Nacija spremna je, uzela je korpu. Stigli smo u Lidl, mogu idem prva saki. Ajde, ja već sve znam šta ću. Ajde. Prvo što mi definitivno treba su zemičke. Ove zemičke su fantastične i mislim da će mi biti super taman za tu veličinu mesa koju ću uzeti. Trebaju mi pljeskavice. Uzet ću ove obične. Pretpostavljam ti svaki da uzme gurmanske, tako da ću ove obične, jer planiram nešto stavljam na njih, pa kako da kažem, mislim da će ovako biti ekstra. Najiskrenije, nisam sigurna šta da uzmem od salate. Definitivno ću da uzmem zelenu salatu, a možda neki paradajz ili krastavac. Da li luka da stavljam? Ja iskreno baš ne volim luk, ali znam da dosta ljudi preferira kao da je ukus bolji sa lukom. Saki neće da mi pomogne zato što mi je konkurencija. I uzet ću cherry paradajz, zato što ga obožavam i baš će biti zgodan da se onako seče na male kolutiće. Ovo mi treba. Ovo je kao neki majonez sa biljkama. Ima onako baš specifičan lep ukus, mislim da će se super slagati za ovu moju kombinaciju. Uzet ću i kečap. Treba će mi ovaj ljut, mislim da će to onako dati neku posebnu notu. I za kraj uzimam ovu gaudu u listićima, ona je jako zgodna zato što ne moram da je seskam, samo je stavim na pljeskavicu, ona se onako lepo otupi. Saki, stigao je tvoj red. Sad ću da vam pokažem kako se pobeđuje. Evo nas u Lidlovoj pekari, odmah krećemo na ono što je pod sveže nata, to me nije razmišljala. I krećem s ovim mini somunčićima. Dobro. E pa mogu ti kažem da super izgledaju. Somunčići. To mi je malo krivo što ja nisam uzela. To je gotovo što se tiče hleba. Idemo odmah tu na salatu pored. Kakav je tvoj plan za salatu? Pa ja sam tebi isto zelenom salatom, pošto me nacrt obisitljiva, da ne bude isto, odlučio sam da uzmem u gotovu orijentalnu salatu. Ako to je nešto na taj fazon, mislim što bi topina. To ti još bolje ne moraš da čistiš. Da, ali svejedno ćemo uzeti i luka, zato što kakav je to roštilj bez luka. Pravi ljubitelji roštilja znaju da bez luka roštilj ne može da prođe. Gledaj kakav je lep mladi luk. Sve kad se najedim. Pa budemo morala spavati u drugoj sobi. Ne, šalim se. Nije tako strašno. I kad sam bio mali, uvijek se kao, jedi luka da ti dupe svira. Ne. Kako je bilo? Setio sam se. Jedi luka da ti dupe kuka i jedi sira da ti dupe svira. Tako strašno, da, znači. Krećemo prvo na gurmanske pljeskavice, naravno. I idemo na sir. Tu je sad mrtva trka koji sir uzeti, zašto svaki sir je dobar za roštilj. Ali ne znam, mislim od ovih ponuđenja. Ne znam da idem s trapistom, ali pošto je nacrać uzela gaudu, koja inače bila moj favorit, ona je to znala, idemo s trapistom, pobedit ću i sa trapistom. Pa dobar je ovaj carski, onako dosta je slan, lep. Pa jeste, ne treba mi biti, znači dobro, zašto ćemo ovaj već da bude slano. E sad, postoje dve stvari koje je naca zaboravila, zbog kojih se pobeđuje. Prva stvar je ljubav prema ovome što praviš, a druga je naravno slaninica. Viš kako Naca zna gde je slaninica, druže. Ovo je stvarno ekstra. Ovo je, vidi, prava, domaća. Šta od namaza uzimaš? I za kraj, ja sam rekao to već 300 puta, ponovit ću 300 puta, da moram da biram jedan proizvod iz Lidla, to je bio ovaj. Uzet ćemo jedan majonez, to je jedan od člana žirija voli, tako sam čuo. Tako da uzimamo majonez. Od člana žirija, članova. Da ga, od članova žirija da ga dobijemo ovaj na ljubav prema majonezu. Treba mi još samo pavlak. Jedna ova lepa masnija kisela pavlak. Naša kupovina je gotova, sad idemo kući da pečemo pljeskavice. Stigli smo kući, sve je tu, ostaću Nacu da raspakuje. Ajde. Ja se zaleću da pečemo, da zagrijem roštilj, da bi bilo fair. Namislit ću njoj vatru i sebi vatru. Stvarno, ja sam mislila da ću ja mučiti. Ne, namislit. Da. A moramo da požurimo jer su sudije jako gladne, svi su u fazonu, ljudi kasnite, vreme ručka je prošlo. Si ti da presvukao? Ja se presvukao stara, zato što često se ispravljam da pečem roštilj. Da, trebam ja da se presvučam, pa ti ne moraš. Ne moram. Tako da, otišao sam, a ti dođi da ima bišće završeno. Ljudi moji, ja sam tako opekla na ovom prstu, toliko me to sad boli. Treba mi da nađem ovo meso, malo da rashlađujem prst. Hajde, ja ću rasporediti saki ovo i moje, da svako zna šta je čije, jel? Zbog žirija. Sve je raspakovano, ja ću da kao
podeli meso, pošto svaki će meni zapaliti vatru, ono ću ja sve da pripremim da on može da peče svoje, a ja ću peći svoje. Ja ću peći na roštilju, mislim da ću on na tanjirači. Ja nekako više volim meso na roštilju, moja na tanjirači je fino, pogotovo pleskavice su mi bolje na roštilju. Na primjer, bijelo meso i batice, to je onako malo masnije, fino na tanjirači, to mi je kao bolja opcija. Sve je spremno, sad idem da vidim kako Saki stoji. Opa, to nama stigao prvi član žirija? Jesi, kaže da je glanzar što nije gotovo i mora da idem posao da radi. Znači, minus ocena za oboje. Da, to vam je odmah minus jedan poen. Bez sprdnje. Bokrajno, šta ti najviše obraćaš pažnju kod pljeskavice? Šta ti najbitnije? Da nije reširano. Hvala što si mi to rekao. Sve ostalo okej, okay, a? Sve ostalo okej. Okay. A ovo ćemo tako namisliti da ne znam koja čija. Da bi to jedno da bude fair. Može. Da bi bilo neke simpatije ovo, ono, znači mora da se... Da, jer ja vas oboje... Simpatišem. Znam, ja znam da ti imaš simpatije prema Sakiju. Dobro, Saki ima simpatije školski dana. Da bi njemu sigurno dao veću ocenu nego meni. Normalno. Zato što on iz školskih dana ga poznaješ i mene mnogo kraće i prosto... Ti sad ovo malo džaka hoćeš da zapališ ovaj leč. Da. Pa nije čudo što nikad vatru ne zapališ. Pa ne idem. Kako što sad nije, kaži da mi se nisu radovali. Ove letve, pa nije da se nisu radovali, nego... Nemoj ti da praviš moj roj te, znaš? Daj mi sekiru, brate, molim. Moraš prvo malo nacepkat, nego stavio 4 daske da zapali s pola džaka, pa hoćeš. Ali juče. Pokrenem pa se dobio ten. Pa od šetnje. Svaka čast. Sluško gori, zdrav život, healthy life, zato sam jutro svako ustis. Ustis iz kreveta jako. Uletio se za vrata. Bolovanje. Pa. Neko, ali žuriš na posao danas ili imaš vremena? Da, žurim inače, da, stvarno. Evo, 20 do 5 je, ja treba da krenem pola 6. Idem da pitam našeg drugog člana, naš grije Čupija, šta on kaže. Čupi, koji su vaši kriterijumi za pljeskavicu? Ja samo daj, nema kriterijuma na ovo. Inače smo se odlučili da svaki peče meso na tanjirači, a ja na roštilju. Jer kao Naca, znaš, kao njene više healthy, kao nema masti, ovo ono, ali ja mislim to nema nikakve veze. Znači, ja skakvi napravljuš, ja sam skoro gotov. Pa ja ne znam kada ti si prije gotov. Pa skoro. Bokane? Minus 2 boda. Što minus 2 boda? Obova. Što oboma? Pa zato što se naguto tu dima i učadio se sam se učumurio. Bokane, on je skoro već gotov. To je dobro, njemu nek se hladi, a moćete jesti topolo. Ti špeca žica. Da. Izvoli. Jel mogu? Pa i zdravo. Ma radi, pripremaj sebi vatru, pa najbolje si ja raspali to, neće samo okrenut pljeskovicu. Suđer Bobe, izvini. Boka ne smerom, ne kaže suđer Bobe. Zdravo, daj šlapu. Šlapu daj. Daj šlapu. A ja u baladi. Ja sam tako očito taj širita. Sam nisi još. Budem iskreno, ja nikad nisam pekla roštilj. Stvarno? Mislim, ne delim poslove na muške i ženske, ali ovo mi nekako muški posao. Ali dobro, sa sve postoji prvi put. Tako i ti da... sam vam prvi put dala u takmičenju. Pa sad šta da radim? Možda je Bokan trebao prije da se takmiči s tobom. Sljedeći put ćemo morat njega da zadužim. Znači misliš da ćeš izgubiti? Pa nisam sigurna. O, jako me peče ovaj prst. Znači misliš da imaš šansi dalje? Pa mi ima malo šansi. Kako ide sunđer Boga? Pa dosta dobro. Iskreno malo je teže na ovome dimu, tako mi se čini, zato što spolje, kako da kažem, se onako malo sprži, a iznutra i dalje je prisno. Tako da moraš baš da balansiraš, više ovaj se već malo zapeka. Dugo si ga držala. A moraš da se okreće? Pa da. I nemoj ga držati iznad vatre, zato ti se zapeka. Malo razbi taj žar. Aj razbio je taj žar, molim te. Malo je razvuci taj žar. Ali onda ja njoj pomažem, to nije fair. Ajde, vi ste u bračnoj vezi, morate pomagati jedno drugoj. Takmičenje. Tako ste se obavezali ugovorom, meniščini. Jo? Pa da, matičar je rekla da morate pomagati, a ja slušao, nisam bio pijen na svadbi. Bravo, kao. Jako sam ponosan na tebe što je tako bilo. I u dobru, i u zlu, i u roštilju, i na sanjirač. U roštilju i pogotovo kod pljeskica. Tu reka da obratim pažnju. Ajde, kreni ja Naco za B-roll. A čekaj, ajde ovaj ću, može? Ajde. Aha. Na, to je to. Ili ide Naco? Pa, ide. I moram požuri. Da požuri, zašto mi se ovaj sir topi, to moram da skinem. Skloni da, brzo. Čekaj da ovo stavim. A ovo skidamo, nadam se da nije malo i zagorelo. Ovo isto skidamo. Sad će ovdje sve. Ovo skidamo.
I čekaj, ovo isto da skinemo. Ovo se isto nadam da nije sve može skinem, da. Zagorao isto. Ali ovo treba još da se maže, ali ajde. Nisam znala da ovako funkcioniš. Iskreno, malo je komplikovana ova situacija na roštilju. Iskreno, mislim da smo trebali unutra ovo da radimo preče stvari. Smo tu izneli napolje, nastoje haos. Nastoje haos i dosta sam ostvari omaše koje nisam planirao da ću omašiti. Tako da nisam zadovoljan s našim radom. A sad šta da ti kažem? Drugoga izbora nemamo. Ali ti malo cir curio po tanjirače, ostim da... Curio mi, da, sir svuda. A čekaj, ovo je moja salata, izvini. Yes. Ja sam uzem ovo tvoje, slučajno. Viš, ovako će biti moje šareno. I ja ću svaki ovaj da dodelim jedan lukac. Neću malo iseći luk. Neću, nego ću staviti pored. Aha, dobro. To je meni kao doživlje. Ovo je jedan, sad ću napravim još tri. Sad je vrijeme da ja napravim ovaj moj burger. Evo, Čupi, baš uzbuđen. Čupi, jako uzbuđen što ti praviš ovaj burger. E, jeste. Da li će on dobiti nešto? Ja ću ovako, hoće. On imam jedan počasni slanžir, ako bude nerešeno. Jel? Da, da. Čupi odlučuje. Da malo razmažemo lijepo. To od gore. Od dole ćemo staviti malo kečapa da ne bude suvo. Onda možda bolje da sam majonez. Ovo sam malo momački izlila. Tako sad ćemo to ovako, pa se to neće toliko skontati. I treba da dodam salatu. Ovo je moja salatica. Ja neću preterivati. Htjela sam i paradajz, a sam na kraju ipak odustala. Ovo će biti moj burger i mislim da je super ispalo. Ajmo ljudi, žurimo posao. Snima. Snima. Snima, snima. Ajde, davaj. Nećete reći koje ću ja. Pa nećemo, ali... Ali, prepoznaje zna se, ja? Ali, a čim ima ovdje ovako... Salate, luk, to je saki stari. Čim ima ovaj lukac, to mora biti saki ovdje. I ove zelene salate mnogo. To je tu njegov. Nema šta. Tako da svako dobije po jednu i treba da čujemo komentare. Ja sam rekao minus bod, imate oboje zašto sam ja morala spaljivati roštilj. To je. Ja zato što vas volim, imate pet. Za početak. Znači to je 9 bodu pod mene. Peca je za start odmah, zato što vas volim. A ovako, uzet ćemo jedan ovaj. I jedan ovaj. E, inače estetika je top. Da, izgleda na oči, odlično. Znači, tu ne oduzimamo bodova, sad ćemo biti ukusiti. Daj mi onaj tamo s lukom. Može ovako teći? Može, može, kako ne, samo daj. Izvoli, hoćeš i luk? Ma nego šta. Sve ćemo uzeti. Eto ga. Znači, jedan je pravi jedan, drugi drugi? Da. Tako je. Onda moram probati jedna ocena. Tako je. Ajde, idem prvo ovaj, da ima meso. Da ne bude da je hamburger bez mesa. Lepo, nije reš. Sviđa ti se bokane presek, a? Sviđa mi se poprečni presek, jako. Znači, ovo je vjerojatno načinu, još ima i sira gore. Ovo mi se sviđa. Dobar je. Tamo nas marije. Ok, ovo je jako lepo. Možda malo da je namazao više, ali dobro. Ovo je odličan, ovdje ima neka stranjenica i sir i pljeskavica i salata i ovo je mnogo dobro. Znam vam koga radila, brad. Izvini sad i taj neko je čiji. Ja se izvinjam, nije to, to nije moj. Ja ne znam čiji je, ali ovo je mnogo, mnogo dobar. Ovo je dobar, a ovo je mnogo, mnogo dobar. Da. E sad, ko je pravio, ne znam, ali... Ja ću jesti na izmenično, ovaj traje, baš niste morali staviti, ali ajde, vjerojatno je zdravo, pretpostavljam. Mamo, to je matovilac, to je baš zdrava biljka. Počet ću skoro da je sadim, nemoj tako. Do sad nisam još jela u životu ovaj. Da daj mi samo taj drugi ovaj, jedan sam probao. Ali ako je zdrav, poješću ga. Zdrav, zdrav. Zdrav. Čao, sada nema komentara, izgleda nije zadovoljen. Dobar je. O, ovo dođi ti pljeskavice. Jeste. Blago, ljutkast, ovaj mi se sviđa. Mamo, nini komentar, sada je blago ljutkast. Ajde da vidimo ovog. Ja nisam ostala ovdje, imam koji je ljutkast. Taj moj, mislim taj drugi, da. Malo ti se. Možda je moja tolerancija na ljutinu. Ja ništa ne osjećam. Da je ljuto. Nema veze, bitno da valja. Ovaj bokan je malo izgorao. To izgleda moja greška, nisam vidio to. Što se mene tiče, 10/10. Ako mora neko da pobedi, onda... 10 sa zvezicom, ovo je ovaj desni. Vidi, ja moram da dam pola boda manje za ovo zagorelo, tako da 9, pošto sam oduzeo na raspaljivanje vatre u boma.
Ova je 9, ova je 8,5. Oho, ova je surov, sudijem. Ja sam baš dobra. Ja ostajem pri svojoj oceni. Meso je odlično. Inače, da znate, ako bude nerešeno, Naca rekla da će morati čupiti da odlučuje. On će sve pojesti što ostane. Tu nema. Ali neće ostati. Ostaće nerešeno. Ima ovdje čupika dosta za stolom. Ja ocenjujem ovaj blago ljutkast. Pojem više od ovoga. Au. Pošto više volim pojem malo ljutkasto. Ja sam pojela ove bitke da se zna. Da sam ne baci sve će očitu da njire poješće ove bitke. Ne znam šta je, ali poješće. Ne znam, ne, sad ću popit, sad moram ići raditi. Stigli su nam i naši kumovi. Kasne, ali su stigli, sad djelim da ocene čiji je bolji. A, Nikola ne primećuje razliku. Pa ima u zemljičkoj, brate. Pa ima, da. Jedan ima kečap, a drugi nema kečap. Jedan ima slaninu, a drugi nema slaninu. A vidiš da je meso rozlinkavo? Ima i ones. Šta to znači? Pa vidiš da je jedno meso rozlinkavo, ovo nije. Jedna je gurmanska, jedna obična. Ti si stručnjak. Pa, znači ovo lijevo je gurmansko. Koji si prvi? Ajde, ne znam, prvo gladan sam. E, tako je volimo, gladne. Fino je. Ali ne mogu sad ništa kažem dok ne probam drugi. Tako je. Čekaj, ali moram da pojedem jedan. Ne, komplet, moraš. Pa onda drugi. Ne, moraš. Tako ću. Ti treba da... Posle da mi uzmeš i kažeš, ne, ovo je bilo test varijanta, ne, ne. Ovo je fino jako. Mhm. Pa dobro, dobri su, fini su. Ali, problem je što ovo izgleda još finije. Mi to ovo. Realno, izgleda finije. Izgleda. Meni se ovo sviđa. Eto, viš, niđik je bolje. Jesi ti to na jedan stavio sira, na drugi nisi? Nim, stavio sam sve. Aj, dobro. Na, ima sir. Ima, ima sir. Sad ćemo da ima ovo. Ovo tako izgleda. Meni ovaj fin. Sad mi ovaj. Prata, ovdje ima majoneza, čovječe. Da li to kao plus ili minus? Plus. Šuš, minus. Ova lepnica je mnogo hrskavija. Jel da? Da. E, meni je ovaj dobar. Ne bi ja tu ništa menjao. To sam... Ops. Blipoć. Idemo, iz početka. Bip. Dosta je zeznuto. Dosta je zeznuto. Ovdje je finije meso. Ovdje je finija zemička. Mm-hmm. Ima slaninica. I majonez. Mm-hmm. I sad treba se odlučiti između ova dva. Kaže, ne, meni bi bilo idealna kombinacija ova dva. To bi bilo 10+. Ja sam tako sebi pravila. Jesi? Da. Zašto je Nikolina? Čekaj, verovatno sam musel. Nikoli bi možda bilo dobro. Nemate salvete, evo ga. E, ovo, brat. Dva mesu ja. Probaj ti to tako da zagrizeš. Nema šanse. Probaj. Ma nema boga, brat. Možeš ti to. Možeš ti to, Lidžo. Idemo, ma, da, ma to je to. Sad je bolje, ali? Mhm. Jako mi je teško da se odlučim. Ovdje ima čak i kečap, kečap je moj omiljeno, jelo? Ne, može, brat, evo vidi. Ovo ti je buržuazija, ovo ti je ona, prosek. Bukvalno. Majke mi, brate. Što ste rekli? Sve bezobrazno. Znači je nace... Ali vidi, nace ovo je sake od 100%. To ti ništa ne znači. Da, ovo liči na sake, realno. Ali ja bi trebala zapravo da budem naklonjena svojoj kumi. Ja? Ali, pa realno. Ali sam naklonjena sakeju. Ali sam naklonjena sakejevom izboru hrane, šta da radim. Nacu, izvini. Dobro, sve mi je jasno. Sake je pobedio ovom izazovu. Sljedeći put ja da stavim 3 kile slanine u svaki burger i pobedit. E, ima da, ima pitanje. Ima ovog još? Ima. Dobro. Sake pobjedio. Ljudi, hvala što ste gledali. Eto, nadamo se da su vam dali neke ideje za prvime kako da pravite neke burgere, pošto znam da ćete svi roštiljati, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!